Zdravo ljudi, gde ste? Ajde da pričamo o politici. A šta to Vučić, Aleksandar Vučić radi tamo? Uništava svoj narod. Znaš šta on rekao? On rekao da, on je to rekao, izjavio. Kaže, iz Beograda. Znaš šta? Mi Beograđani. Kaže on, pa ti si Srbin. Ti si Srbin, kaže tamo. Ako su Crnogorci Srbi, pa zašto uništava Crnogorce? Pa, a šta je to uradio? Znači, on je tajni špijun. Mislim, taj spoljski, vanjski špijun. I šta on radi? Uništio sve. Uništio Nikolu Teslu, pa to ti ja pričam. Ali sada je Nikola Tesla 55.000 puta bolji, skoro 55. Kak je Nikola Tesla, što kaže jedan, ima mnogo takvih ko Nikola Tesla i u Beogradu i u Bosni i u bivšoj Jugoslaviji i svugda. Što je istina, ali drugo je vreme. Ali nema baš toliko. Znači, to što je Nikola Tesla uradio, to je nekako malo sad, ljudi su pokrenuli pametni, ali opet je on, znaš, u drugo vreme živeo, zato je on, opet je on drugi. Posle mene, normalno. A ovi drugi su samo bahači, to samo ja sam to, pa sam uvek hoću da krade od nas. Ali, znaš šta, nije to od njih, mi znamo da oni to rade. I to su uvek i rade. Ali nego ti Vučić, znači Crnogorci su Srbi, nisu Srbi. A ti kažeš Srbi tu kao Hipokrata. Kao kažeš Srbi, a sa strane kradeš i hoćeš da opljačkaš, znaš, Crnogorce, da se bogatiš preko nas, a ništa da ne daš u tu fondaciju. Pa ti si pametan čovjek. Ti stvarno misliš da tako ide. Ali tebe će Bog da kazni tako, znaš šta? Pokaji se ti. A zašto? Zato što ako ti priznaš pokajanje, to će tebi da dođe u plus, ili nemoj da uništiš zemlju. Mislim, kako si počeo, ti potpuno uništava svoju zemlju i svoje ljude. I znaš šta će se desiti? Na kraju, kogod, što kažu, curse the Lord, to se ne oprašta. Nauči engleski ako ne znaš. Pitaj Đukanovića, on će da te uči. I gramatiku i sve na engleski. Ali znaš šta? Da si ti kriminalac, Vučiću, ja znam. Znaš zašto? Što sam ja to gledao kroz godine i provjeravao. Znači, jesi. Ti si umješan u to pranje novca i neko od političara je ubijen i druge stvari su se događale kao Isuse i tako nešto. Znači, nisi ti naredio to ubistvo, ali ti si im izjavio, pričao loše stvari i znaš kako ljudi reaguju na te loše stvari i kako su ga ubili. Ko će koga nego svog svoga. E to je to. I sad probudi se, pokaj se, pomoli se Bogu, što kaže Bosanci iz Banja Luka. A nisu oni Bosanci, oni su Srbi, Srbi! I Srpske republike. Znaš šta? Ti dođi nazad i kopaj kanale. Vrati se. Kopaj. Traži naftu. Pa tako? Pa gde si ti? Pa možeš tražiti naftu da pronađeš nešto. I odi tamo u kukuruz. Sadi nešto. Paradajz. Sadi. Čoveče, pa ne možeš ti. Znaš kako kažu? Sow and you shall reap. Što kažu? Pa moraš da usadiš da bi nešto dobio. Pa ne možeš ti samo džabaluk. Sad kao prave se ludi ljudi na neki način i onda kasnije kad ti izgubiš posao, pa da imaš ti sigurnost kao penziju i to. E, znaš, hoćeš ti pravog doktora da prevariš. Znaš šta? Pokaj se ti Bogu.
da možeš da živiš u raju. A to što ti vidiš tamo, što se dešava, ima tu kriminala mnogo. Ima i ovde i tamo. Ali ljudi koji uništavaju samog sebe, e, to su Srbi. Izvini na izrazu. Ima Crnogorci isto neki. I znamo, znamo mi to. Exodus, Genesis i to. Ali, mnogo Crnogoraca su dobre. A ko to uništava Crnogoru? Pa Srbi iz Crne Gore i Srbi iz Srbije. E pa to je to. Znači, ako su Srbi, svi Srbi, znači to kao Hipokrata, kako možeš, a ti ne misliš tako, ti samo kažeš tako. Ali sad, ajmo da pređemo sad na drugu stvar. Znači, ne znam ti, da li si ti predsjednik ili šta tamo? Ako si ti predsjednik, pa verovatno imaš najbolje rezultate za taj trening u vojsci. Znači, osjećaš se ono kao junačina, kao čovečina, znaš, kao čovjek. He, provedi ženu tamo na pijacu da kupi kajmak, sira, da se najede. Nemoj tako da živiš tako, nemoj da postoje, svi vide da postoje prokletija tamo. Znači, nemoj to da dozvoliš, čovječe, dozvolio si da imaš kao desnu ruku nekoga iz ono, izvini na izrazu, ali u guzicu. Šta je tebi, da li si ti svestan? Da nisi ti skrenuo malo tamo, što kažu, na drugu stranu, što imaju crkve i dolaze im oni kurčine jebačine, izvini na izrazu. Pa nećeš valjda u guzicu sad da je teraš. I ono, i muškarce. Pa zato, čovječe, okani se ti te desne ruke tamo. To ti, da ti doneš, da ti zaraže sve. Pa zato i ljudi dobijaju zaraze dok pričaju na centimetar, a kamoli da spavaju u guzicu. Pa gdje ti živiš u guzicu, ima govna, čovječe. Pa kako, šta je tebi? Da nisi ti skrenio i sam sebi. Ali znaš šta? Nemoj ti našu vojsku da zoveš imenima ili šta god se dešava tamo. Nego ajde ti lepo prijeđi ti u politiku da je dobra za ljude, da se svi znači okanu i ono da se očiste. Znaš, da te Bog očisti. Cleanse of your sin. Znaš šta? Ajde ti počeraj to, čoveče, šta će ti to desna ruka, to je guzica. A ti, nisi ti zaslužio da budeš, ono, predsjednik Srbije, znaš to? Ti si izdao ljude i ti si mnogo loše pričao od ljudima. I mnogi nisu uspjeli zbog tebe i tako Nikola Tesla nije uspio. Baš zbog ljudi kao što si ti. Ali znaš šta, i tako ja i znam da Nikola Tesla nije bio Srbin, verovatno. Neki pričaju Crnogorac, može biti. Pošto što bi Crnogorac, mislim, otišao u Hrvatsku, verovatno je to persecution i to. A u Srbiju nije išao što je, kao, znaš, slično bilo i taj put zajedno. Šta ja znam, ali ako nije on Hrvat, što bi on išao u Hrvatsku da da to? Da je on Srbi, on bi u Srbiji išao ili negdje drugdje i ono, znači on je otišao u Hrvatsku kad se vratio, pa nije on nenormalan čovječ da da Hrvatskoj sve za stan ili zemljište ili nešto, nije on glup čovjek. Znaš šta, pa pošto ti misliš da si toliko pametan, pametniji od Boga, samo pogledaj šta će se dešavati u sljedećih 30 do 50 godina. I zapamti, šta god se radi protiv Boga, to se ne oprešta. Znaš što? Pročitaj Bibliju šta je napisano unutra. Baš je tako i napisano. Znači, znaš šta, nemoj da pereš novac. Ja znam da ti si sirotina, šaka jada. Ali, znaš šta, mnogo ljudi nema
dosta i da jede više. U Srbiji prije je bilo toliko mnogo da se jede bar. Znači, to što ti pričaš o platama, to su prazne priče, čovječe. Pa ni ovdje ljudi ne žive baš dobro od tih plata. Pojedinci možda, ali ne baš dobro, pošto je sve zagađeno. A znaš šta? Prestani ti da pričaš o tim vanjskim poslovima što se tiče drugih što su uspješni, pošto ti ne znaš tim dosta, samo otac, nebeski otac zna o sinu, tako da znaš to. A sad ti ja kažem, ne znaš ti dovoljno te stvari. Ali što ti kažem, pokaj se ti, da ti Bog oprosti za to što pereš novac i te stvari i što si uništavao i tako miljače. Sve je to kriminal, znaš, znači ti si kriminalac. Ja sam te branio godinama, ali sam i provjeravao godinama i ne valja ti to. Znači, kad imaš ti takvog čovjeka koji uništava svoj narod, mislim, kako možeš da pričaš da drugi, kad ti sam sebe uništavaš, svoj narod, mislim. Znači, pa koji si ti bre? Jesi ti Srbin? Ako si ti Srbin, povuci to! Idi radi, kopaj kanale, peri, pošalji ženu da čisti tamo, da čisti toalet i tako. Šta ćeš ti? Pa ti si izdajica čovjeka, pa nisi ti valjda Drnovšek. Drnovšek je kao ti sad. To su ljudi, daleko od njih. Ne možeš ti više s ljudima koji su te prevarili. Oprosti, ali i pokaj se. Ali oprosti ljudima, ali nemoj opet u domu zajednicu, da opet se desi to. Znači, ne zaboravi, Crna Gora je prošla mnogo zbog Srbije. Znači, zna se da su Srbi mnogo loše napravili Crnogo i još sad rade. Znači, to što se dešava sa crkvom tamo, može je istina i može biti. Ali to je ta srpska politika, znaš, od Tokija. To se pričalo i prije, pa na kraju možda ti ne vidiš da ti grešiš mnogo. Ali ne kažem ja, ako je to tvoje, ta tvoja crkva, što crkva ne može da bude državna, pošto crkva je nešto drugo. Kad se ne plaća takse, to je crkva. I crkva su ljudi. Znači, ne može da bude samo državna. Crkva su ljudi. Znači, ako je to stvarno ta crkva, da je srpska pravoslavna crkva, da je to bila uvek srpska, da su Srbi to kupili i to neka bude onda srpsko, znaš. Ili su. Ali problemi morate pronaći da li je to istina. A drugo, znaš šta, Crna Gora nije Srbija. I mi imamo naš jezik crnogorski. Znači, ne znam, ako to ti ne vidiš, ako ti to priča te gluposti tamo i vi ljudi, onda kako će ljudi da vas posmatraju normalno kad ti pričaš nešto. Znaš, kuda godiš u Ameriku pa da kažeš, znaš, mislim, da su Srbi i da priča srpski. Mislim, znaš šta? Pogledaj sebe prvo, da možeš nekome drugome kazati nešto. Kako si ti pametan i kako su drugi pametni i kako i najbolji pametniji. I zato, nije ti to dobro, mislim, taj kriminal. Znači, kako može da narod bude dobar ako je predsjednik kriminalac? Znači, to znaš da je istina. Ne bi ja to rekao da nije istina. Ali pošto to što je opralo novca i koliko su ti dali, to ne bi ja htio ni da popričam s njima, kamoli da uzmem taj novac. Znači, ti si opet sirotinja na kraju. Ali, znaš šta, sirotinje i uništavaju mnogo, da ti istinu kažem.
pošto oni nikad nemaju da uspiju. Oni su, nisu oprosili ništa i sad su još veće sirotinje nego što su ikad bili. A ja koji sam oprašto, ja sam napravio još mnogo velikih koraka. Ali dobro, istina je, vi samo uništavate to. Sad, probudi se i znaš šta, kad ti ne možeš nešto da učiniš što si obećao, onda završi kao onaj medveden. Tako ti mora biti, bar budi ponosan, ali da li si ti Srbin? Znači, ako jesi, probudi se. Ajde, ustani, pospremi tu onaj krevet, idi, idi prošetaj. I na, na vazduh. Znaš ti da spremaš neko jelo, čevape i te... I kako, kako bi rekli, ono, pljeskavicu ili nešto. Odi tamo u Crnu Goru da probaš pljeskavice, pa da vidiš šta, šta je to. A to što vi imate, to su čevapi, to su oni srpski pravi čevapi, a ima luka unutra. Da ja povratim čoveč od luka, i baš ste mi dali... A šta ste vi dali ljudima, čoveče? Uništili se sve naše tamo, a pričate uvek protiv Crnogora. To je meni čudno malo da ti iskreno kažem. Znači, ljudi su prokužili sve to, znaš. I na kraju ispade da je istina neki pašaluk, čoveče. Ja, skoro je neverovatno, ali izgleda da je i to istina, mnogo toga. Ali probudi se i prestani da budeš ponosan na, na sebe, na nešto. Znaš kad si ponosan? A Đukanović kaže, on se ne ponosi da bude Crnogorac, znaš. Nego, to je što je, znaš. Nije on rekao to je što je, ali to je što je. Tako i ja se ne ponosim, ali to sam. Imam i drugo, nisam ja samo Crnogorac, ali sam Crnogorac kao najbolji inventor na svijetu. Ili pronalazač, ili naučnik, kako god želiš da to zoveš, ali pronalazač i to. Ali znaš šta? Ne znam, ti da, da budeš kao glava države, to je sramota, čemaš. Ali ja nisam tu da ti pričam, da mislim, ja nisam tebi ljubomorna uopšte, ali to što se uništavaju, to je 5 od 10 milijardi godišnje, za 13 godina, pa ti vrati nama to. I to je samo što je uništeno, od, što je godišnje plata, godišnja plata od toga, što se zaradi sa tim, s tom kompanijom. Znači ti lepo prošetaj, znaš. I što da te kažem, vidite, da si ti kriminalac, mnogi su pričali, ali znaš šta, ljudi pričaju za dobrim ljudima, što kažeš, dobrim čovekom, što je samo jedan. I podigne se sva prašina. Normalno. Ali znaš šta, ti jesi zao čovek i čoveče, ne znam, kako taj narod nije, ne shvati te stvari. Ali znaš šta, na kraju krajeva može biti neko što te snima i priča neko drugi, emitira te, ima mnogo takvih što rade tu non stop ovdje. Ali dosta je blizu, znači kad ti to vidiš na YouTube-u i kogod je bio toliko blizu i pričao te loše stvari i lagao i možda nešto istine, svašta, ali izdavao, svašta. Znači, značiš ko je, ako nije to ti, taj čovjek koji to radi, koji snima. Ali verovatno jeste. Ako nije, on to je lako pohapsiti i tako. Znači, ajde u zdravlje svi tamo, pa vi, što kažu, ljudi su gladni, pa nisu gladni zbog nas ili mene, oni su gladni zbog tebe. Što si ih ti doveo u tu situaciju. Ajde, vidimo se svi, sve najbolje.